kontrolisani od strane stranih službi, čiji agenti sede svuda pa i ovde. Svuda pa i ovde. A ovo je narod koji brani svoja prava. Nas napravili u koncentracioni logor. Neće moći, gospodo. Neće moći. Govorite ono što kažu okupacione gazde, a to je da hvalite njihove vakcine, oni će vas progoniti na sve načine, ali džaba! Sve je tajno u ovoj zemlji. Odobrenje o vakcinama je tajno. Službena tajna je kad vam otmu dete. Tajni je Briselski sporazum. Tajni je IPAP sporazum. Jel ima nešto javno bre ovde? Aktivizam, jer ja na to imam pravo. Nećete mi ga oduzeti. Možete da dubite na trepavicama. I vi, i vaši blicevi, i vaše lekarske komore, i vaši lončari, i vaši Vučići.